家的甜品，就是它离我们差不多128英里，离我们非常远。老师，八爪还没开售。八爪，八爪，八爪，八爪是哪里？你天窗是不用开的。Gotovo 1000 godina naš narod posmatra nebo. Oni veruju da su siročad besmrtnih bića sa neba ostavljeni na zemlji da gledaju njih. Ovo je observatorija Gao Mei Gu, na vrhu planina, okružena šumom. Ovo je staro ogledalo teleskopa, zamenjeno je boljim i novim. Tokom pomračenja sunca, ljudi izlaze napolje da pričaju. Zato što je lakše pričati kada ne vidiš jedan drugog. Naš narod nikad nije imao zidove oko svojih gradova. Na naš jeziku znak za grad je isti kao znak za kralja na kineskom. Kada se dodaju zidovi, to znači kralj je zarobljen.
为什么这个鱼不坐这里？这个应该是今天住在这儿的可能性。这个其他人呢？啊？你看他们那天上球里面，好像今天蓝天气并不好吃的。哇！哇！哇！好像有点拍了，反正拍完了。Postoji priča o vođi koji je otkrio kako da lovi istu ribu iz iste rupe svaki dan. Nakon što je naučio taj trik, vođa je odlučio da poveća rupu. Uzeo je 5 bikova, vezao ih za rupu i povukao rupu iz zemlje. Bilo je hrane za sve, bilo je sreće za sve. Boginja Gemu i Haba, bog planine, su se voleli. Viđali su ih kako se ljube i uživaju u zalascima sunca na jezeru. On je hteo da je oženi, ona je oklevala. Jednog dana srela je stranca. On je tražio put do starog grada i pričali su dugo. Haba je to osjetio i pokušao da je pozove. Nije se javljala, niti slala poruke. On se rastužio i počeo da hoda. Napustio je veliki grad. Napustio je provinciju. Otišao je zauvek. Nakon njegovog odlaska postala sam mnogo tužna. Ljudi kažu da se pretvorio u žbun i da čeka. Ne želim da verujem u to. Želim ga kraj sebe.